Ponosan sam na sve ono što smo radili u pogledu dovođenja novih investicija i otvaranja novih radnih mesta u Novom Sadu. Pre samo par godina, ovde gde se nalazimo, nije postojala ni jedna fabrika, ni jedan čovjek nije dolazio na posao. Bila je zapuštena livada. Za ovaj kratak period mi smo završili jednu fabriku gde radi preko 2.500 ljudi. Gradimo novu fabriku gde će na proleće krenuti da radi nekoliko stotina novih ljudi, gde će biti razvojni istraživački centar. Dovodimo investitore iz različitih država, s različitih kontinenta. I već sad imamo najavu da nam je ovaj industrijski park mali, jer imamo mnogo, mnogo zainteresovanih novih kompanija. Pripremamo nove industrijske zone i borimo se za svako novo radno mesto. Spajamo investitore sa našim univerzitetom, spajamo investitore sa našim srednjim stručnim školama, pravimo pravi, iskreni i istinski dualni koncept obrazovanja i verujemo sigurno izvestu budućnost Novog Sada, a sve u cilju da naši klinci, da naša deca ostanu da žive i rade ovdje.